nekad mi nedostaje da provedem vreme sa prijateljima, ali naravno ovaj, to je, uvek mi nedostaje baš kad treba da radim ili kad nešto, ali kad sam kod kuće zaista volim da provodim sama i to je moj mir i to je to. Ili da provodim sa ljudima veoma bliskim, za koje znam da nećemo pričati o nekim glupim stvarima i o ovim stvarima koje me, nažalost, i novim naripitate na ovom stvaru. A ja čuvam Bogu Bog, jer to je potpis tvoj. Sprema se, 14. februara izlazi nova pesma, Amorova strela se zove, jedva čekam, naravno, ekipa je tu, Filip Miletić i Miloš Roganović. Ja pravim scenarije za spot, tako da vidjet ćemo kako će ispustiti. Ja sam kreativna, pogotovo ako ovaj, se zaista posvetim tome i sad ću se truditi zaista da neki negativni utjecaj i osobe ne utiču na moju kreativnost i potrudit ću se da sve sa svoje osjećanja, misle i sve iskažem kroz muziku, kroz pesme, kroz spotove i sve ovo ostalo što me očekuje u narodnom periodu.